mišljenje. Ne verujem. Šta je ono tamo? Reprodukcija jedne slike. Pa to vidim, ali ne vidim šta predstavlja. Pa pokušajte da vidite šta predstavlja. A jel vi to mene testirate? Pa malo. Šema radioaparata. Da ili ne? Ne. Mikrobi. Ne. Presjek švargle. Znam. Spajalice. Niste pogodili. Lavirint. Ne. Perika. Ne. Odustaje. Park. To je park. To park. Jedan park u Lucernu. Uzbuđuju me vaše sklonosti prema nerazumljivim stvarima. Udaljili smo se malo od našeg razgovora. Pa, jel ja nemam prava da dođem ovdje privatno, prijateljski? Naravno. Naravno da ili naravno ne?